una ospera, giuri duri da poletti, non guardate che ero. Ho, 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 la sopra che sanglete, ho, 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 una inoltre sette, ho, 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 una spintina prudente, nati poco di dolente, una spintina prudente, nati poco godina je neki praznik koji je nova, koji se ovaj nekako ukrašava i to nekako tako, i onda taj praznik nova godina onda proslavimo to, i onda možemo ovaj onda da se igramo u snegu i tako to. Nova godina je praznik u kojim se odmara i proslavlja se taj praznik, i grudva se, sanka se, čeka se Deda Mraz. Nova godina kad pada snijeg, i onda može da idemo napolje, da se grudvamo, pravimo sneška, i onda tad možemo da se sankamo i da budemo radosni zato što će doći Deda Mraz. Deda Mraz je jedan deka koji daje poklone svima, a dobroj deci. Deda Mraz donosi poklone sa severnog pola čak do Srbije. Deda Mraz je neki deka koji ima bradu i bikove oko sebe, i patuljici mu pomaže donese poklone. Deda Mraz je, a kad živim u Laponi, i on sprema poklone dobroj deci. Deda Mrazu pomažu patuljici, i ja želim Lusi kucu. Ja sam poželela Deda Mraza da mi donese i Munju Jurić igračku. Ja Deda Mraza želim kućicu za barbike. Ja volim Deda Mraza da dobijem barbiku. Ja želim bratu da brzo poraste. Ja želim da mi brat bude zdrav i nas. Ja ne želim ništa za sebe, ja hoću samo da svi na celom svetu budu zdravi i radni. Ja bih voljela da Deda Mraz mom bratu nešto donese za novu godinu. Ja želim da moja sestra bude srećna. Ja bih voljela da se uvek moja mama vrati rano s posla, i tata, da možemo zajedno da se igramo, da gledamo televizor i da radimo sve zajedno. Naši severni konji jezde, od moje zemlje.